Autorska, tko ne nosi svoj križ? Tko ne nosi svoj križ. Učenik ne može biti moj. Ko ne ide za mnom svaki dan, nešto drugo voli više od mene. Išlo je za njim naroda mnogo, sa željom da ne bude jako strogo. A on se okrene, te im reče, a on se okrene, te im reče. Kada kulu gradiš, sjedi, proračunaj si ti, dovršiti taj posao, da li ćeš moći ti? Ispitaj da li 10.000 nas odupreti se može duplom mnoštvu od nas. Ko ne nosi svoj križ, učenik ne može biti moj. Ko ne ide za mnom svaki dan, nešto drugo voli više od mene. Išlo je za njim naroda mnogo, sa željom da ne bude jako strogo. A on se okrene, te im reče, a on se okrene, te im reče. Kada kulu gradiš, sjedi, proračunaj si ti, dovršiti taj posao, da li ćeš moći ti? Ispitaj da li 10.000 nas odupreti se može duplom mnoštvu od nas. On ne nosi svoj križ, učenik ne može biti moj. Ko ne ide za mnom svaki dan,